Ruska mornarica održat će u januaru i februaru niz vojnih vežbi u svojim zonama odgovornosti flote, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Kako se navodi, bit će angažovano više od 140 borbenih brodova, preko 60 letelica i oko 10.000 vojnika. Za potrebe manevara bit će upotrebljeno i preko 1.000 jedinica vojne tehnike. Manevrima će rukovoditi komandant ratne mornarice Rusije, admiral Nikolaj Jevremov.